Lepoto, ali i talenat za pevanje je nasledila od majke. Dok je genetika nepogrešiva nauka, uverili smo se još jednom kada smo videli kakvim muzičkim talentom raspolaže Maja Gvozdenović. Nju je legendarna pevačica Snežana Đurišić dobila tokom braka sa Slobodanom Gvozdenovićem, koji se takođe bavi muzikom kao uspešni harmonikaš, piše Lepa i srećna.rs. Kako Snežana često objavljuje na društvenim mrežama zajedničke fotografije s ćerkom, uverili smo se da neverovatno liče na nju. Ipak malo je poznato da je nasledila i majčin talenat za pevanje. Maja je završila dva fakulteta, udala se i odselila u Ameriku gde živi sa suprugom i decom, a pevanje je samo hobi. Koliko je zapravo talentovana, njena majka je pokazala na društvenim mrežama.